Jeste ljudi, šta ima? Dobrodošli na moj kanal. Ako se već niste pretplatili, možete to učiniti sada. Moje ime je Slađa i na mom kanalu možete gledati neke zanimljive teme poput uređenja doma, putovanja, nekog lifestyle-a i raznih korisnih savjeta i ideja. U današnjem videu želim da vam napravim neki mali life update, što bi rekli. U današnjem videu ću da vam pokažem neki moj mali life update, tačnije da vam pokažem šta se to kod mene dešava ovih dana. Mi se spremamo za jedno putovanje iz Sarajeva. Ovaj vikend ćemo posjetiti Budimpeštu. Ja sam bila tamo nekoliko puta, moj veranik nije, tako da vodim ga malo da vidi sveta. U ovom videu ću vam pokazati kako se ja pakujem. Ovo je zanimljivo zato što nemamo dozvoljene neke veće kofere, nego samo one carry-on torbe, pošto letimo vizerom iz Sarajeva i nismo htjeli da uzimamo nikakav dodatni prtljag, s obzirom na to da idemo samo na 4 dana, tako da neće nam biti potrebno. Karte su bile zaista jeftine, sve ćete to moći vidjeti u vlogu o Budimpešti, a danas se pakujemo i ja idem do Džamba i do Jska i pokazat ću vam šta sam tamo super našla. Šta sam ti kupila? Leo je dobio novu igračku. Ajde, eto ga. Mislim da mu se sviđa. Ej! Cena je, mislim, oko 4 marke. Imaju stvarno svega za ljubimce i vrlo su povoljni. Da vidimo! Pa da krenemo. Prvo ću vam pokazati šta sam uzela u Jesku. Ovo je jastuk koji sam gledala jedno 5 mjeseci i razmišljala da li da dam 30 maraka za jastuk. To je inače oko, mislim, ja to odmah prepolim 15 eura, neki 1500-1600 dinara, ne znam stvarno tačno. Uglavnom, nije baš malo para za jastuk, ali sad sam ga uhvatila na sniženju, bio je 12 maraka, tako da eto, uzela sam ga, iskreno nemam pojma da li će imati još neku svrhu osim za dekoraciju, ali eto, sviđa mi se pa sam ga uzela. I uzela sam u sličnoj boji ovaj svećnjak, mislim da je bez ikakvog mirisa. Najviše sam ga uzela zbog ove čaše koja mi se baš dopada. Mislim da kad iskoristim sveću, da ću moći da iskoristim ovu čašu i za nešto drugo. Možda za neku drugu sveću ili neku drugu dekoraciju, ali uglavnom, eto. Malo više stvari sam kupila u Džambu, ali prije toga, znači, bukvalno sad sam shvatila da mi je sve u ovoj boji. Prije toga samo da vam pokažem šta sam usput pokupila u Espritu. Tačnije ne u Espritu, čitam etiketu i vidim piše Esprit. Ovo je kupljeno u Azel Fransu. Za one koji nisu iz Bosne, u pitanju je prodavnica koja najčešće ima Espritove stvari i još neke tako brendove, francuske, italijanske, ja sam stvarno svašta nalazila. Nemam nešto običaj da svratim ovdje, zato što je uvek nekako gužva i stvari su prilično nabacane, ali sad je počela kiša dok sam ja šetala do auta, tako sam ušla unutra i naravno kupila nešto. Ova majičica je bila 19 maraka. Uzela sam je prije svega zbog boje i ne znam koliko možete vidite, malo se presijava, tako da mislim da će biti super za neku letnju kombinaciju. Eto, to je to. To je bilo onako totalno random i usput, a idemo sada na Jumbo. Ovo nije Jumbo. Ovo nije Jumbo. Ovo su neke nebitne stvari, zanemarite. Prvo da vam pokažem moju slatku novu malučinicu. Mislim da ćete je viđati na mojim slikama na Instagramu. Sad da vam odmah kažem i cene. Mislim da je ovo 2,45, ako dobro čitam sa računa. Ovo mi je mnogo slatko. Ovo je set za putovanja. On košta
putni set 4,95. Evo ovako, sad ću vam pokazati o čemu se radi. Znači u pitanju je set za putovanje avionom koji sadrži ove male bočice gdje možete da sipate šampon, gel za tuširanje, kreme za telo i tako dalje. Ja volim da uvek kad idem na putovanje ponesem sve to. U nekim hotelima ti gelovi za tuširanje to sve stvarno bude ok, u nekim bude katastrofa. Tako da ja volim da imam ovo, a u Budimpeštu letimo iz Sarajeva i imamo samo dozvoljen carry-on, tako da nam definitivno trebaju ovakve posude. One su vam super, dakle, da kada putujete avionom da stavite sve tečne stvari u njih i da nemate nikakvih problema na aerodromu. Još je super što su one već spakovane u ovu zip vrećicu, tako da ja ću samo da ih napunim i to je to, spremna sam. Vidimo dalje. Ovo je samolepljiva traka. To isto imate u Jumbo, imate sve te neke sitnice za neke projekte, da tako kažem, uradi sam i to, znači sve ćete naći u Jumbo. Ovo je trakica koja mi treba za nešto za venčanje, to ćete već vidjeti u nekom od narednih videa. Dalje, štipaljkica za kuhinju, ovo mi je falilo, ima i ovu super stvar koja se može ovako povući i da bude zatvoreno. Ova samolepljiva traka je bila 1,95. Ovo je pribor za serviranje salate i on je 2,95. Dalje uzela sam ovu jednu malu flašicu, ne za rakiju, nego za soja sos, pošto kad god kupim soja sos, svuda oko flaše bude soja sosa i nekoga uvek čudno otvorim i uvek mi curi iste njihove flaše, tako da ja sam ovo uzela za soja sos. Eto, prvo snađi se. Ova mala flašica je 0,95. Dalje uzela sam ovu kutijicu za četkicu za zube, isto za putovanje, pošto naravno ovo uvek izgubim i nikad ne mogu da nađem. Tako da sam, eto sad usput naišla i na ovo pa sam uzela. Cena je marku i 25. Sad ovo je za Uskrs, neka dekoracija. Ovo su imitacije jaja od prepelice i ona koštaju, samo da vidim, marku i 25. Ovo je trava, ona je 0,95, tačnije seno. U Jumbo vam je super što imate uvek sezonsku dekoraciju, znači šta god da je aktualno u tom periodu, bukvalno najveći izbor i najbolje cene ćete definitivno naći tamo. Ja nažalost ne radim za Jumbo, Jumbo ne spozoriše ove videa, ali mislim govorim vam iskreno gde ja uvek idem po aktualnu dekoraciju. I ljudi, mislim da je to to. Ispraznili smo i Jumbo kesu. Da, uzela sam i ovu malu pincetu sebi, pošto mi je bila mnogo slatka. Ona je marku 95. U Jumbo imate i jako veliki izbor svih tih nekih pregradica, organizatora, plastikica i tako dalje. Tako da ja zaista kad god odem tamo ne izlazim jedno pola sata najmanje. Tako da, eto ga, to je to što se tiče moje kupovine za sada. Da, zaboravila sam. Prošli put sam u Jumbo uzela ovu flašu koja je sada prljava, a ja se spremam za jedan video u kojem ću između ostalog objasniti i kako sam oprala ovu flašu, jer kao što vidite ona je, u stvari ne znam da li vidite, ali ona je unutra veoma prljava, tako da imam jedan trik kako da je operem. To ćete moći da gledate u nekom od mojih narednih videa. Ako letite Wizz obavezno uradite check-in online, da ne biste plaćali dodatno to na aerodromu. Ja nikada ne uzimam sedišta, tačnije ne plaćam dodatno ništa od ovoga. I sad ovdje treba da popunimo podatke i to je to.
Sad ću vam kažem kako se pakujem za Budimpeštu. Gledala sam naravno vremensku prognozu, kažu da je u petak 28 stepeni, s tim da mi stižemo tek uveče u petak, tako da nam to nešto puno i ne znači. I za vikend najavljuju kišu, tačnije u subotu kiša, 19 stepeni, a u nedelju onako oblačno, sunčano, 22-23. Ali šta se radi, na to ne možemo uticati. Možemo samo se nadamo da su pogrešili prognozu, što isto nije isključeno. Tako da ja se pakujem onako nešto prolećno jesenje. Spakovat ću naravno, to jest poneću i kožnu jaknu i neki mali kišobran. I svašta nešto, sad ću vam pokazati, sve sam pripremila. Znači ja to uvijek rasporedim po danima, pogotovo kad sam ovako ograničena prtljagom. Znači ovaj put pakujem se u ovu torbu, znači letimo vizerom i dozvoljena je samo jedna torba. To znači ne ova jedna velika i mala gdje ćete držati telefon, pasoš, novčanik, ne. Znači jedna i samo jedna torba. S obzirom da je u pitanju carry-on, moramo da pazimo i na tečnosti, tako da ja ih pakujem u ovo što sam vam već bila pokazala. I naravno u zip kesice pakujem ostatak šminke, to ću vam sve pokazati. Tako da, eto, idemo da se spakujemo na brzinu. Za pakovanje mi ne treba nikad duže od pola sata, pogotovo kad je ovako mali put u pitanju. Stvari sam sve oprala, spremila prethodnih dana, jer sam već otprilike nešto razmišljala šta ću nositi, tako da sve manje više spremno i još da potrpam u torbu. Došlo vrijeme za pakovanje. Ja volim da to ovako raspodelim po danima i naravno pidžamu. Ovo je kombinacija u kojoj ću da putujem. Spremila sam znači najobičnije farmerke koje su jako udobne, zato sam njih odabrala. Obično putujem u trenerci, ali ovo će biti veoma kratak put, let traje nešto manje od sat vremena, tako da mislim da ću biti ok u farmericama, a pošto sam ograničena prilično, mogu samo u ovu torbu da se spakujem. Morala sam da budem ekonomična. Majica kratkih rukava i odgore ću obući kožnu jaknu. Nju nikako ne mogu da stavljam u torbu jer je previše glomazna. I ponela sam i ovu crnu majicu koju ću da vežem oko struka jer mi treba nešto i dugih rukava, a opet štedimo mesto. Znači let nam je uveče, tako da u Budimpešti ćemo biti u petak uveče. Kažu da će biti 28 stepeni. Ja sam ponela ovu haljinicu. Ko je pratio storije zna da sam je bila ponela u Beograd, ali nažalost nisam obukla jer je bilo previše hladno. Ja se nadam da će ona konačno imati premijeru u Budimpešti. Ona je iz H&M-a, jako je lepa, dugih je rukava, vidjet ćete je već na vlogu u Budimpešti, da je sad ne rasvačim. Za subotu sam ponela ovu kombinaciju, znači sako, kožne helanke jer su super male za pakovanje. Znači kad idem na ovakva putovanja stvarno se trudim da nosim što manje glomazne stvari. I ponela sam neke 3 majice kratkih rukava za nedelju gdje ću ponovo obući ove farmerice. Pošto ću ih nositi znači samo eto tih sat dva dok smo na letu i to veče se odmah preslačim u haljinu. Za nedelju znači imam ove 2-3 majice. Ova je posebna priča. Sad ću vam pokažem. Ovo su inače unikatne majice koje pravi moja draga Ica majica. Ostavit ću vam link pa možete da pogledate i nađete možda neku za sebe. Ja znam da Budimpešta neće ostati ravnodušna na moju majicu. I pidžama. Ovdje je neki jedan deo kozmetike, to mi je uvijek najgora stvar. Ali evo, sad sam se upremila ovim malim pakovanjima, pa nadam se da ćemo biti produktivniji.
to je to. Imam još prilično dosta mesta. Garderobu sam spakovala, ali najviše mesta mi uvek oduzimaju obuća, torbe i kozmetika. Što se tiče obuće, odlučila sam da ću poneti ove. Naravno tu je i kišobran. Sad, ja se nadam da mi neće ovo trebati, kišobran, a da će mi one trebati. Tako da, eto, vidjet ćemo, šta znam kako će biti. Što se tiče torbi, to mi je jako teško da skontam koju da nosim, zato što sve one male, lepe, fancy koje imam, u njih apsolutno ništa ne može da stane. Tako da, a ja na putovanjima volim da ponesem i kišobran i novčanik i dvoje naočara i možda još jednu majicu u torbi, tako da stalno mi treba nešto veće i onda sam se odlučila da ću poneti ovu torbu koja ima jedno 3 godine sigurno, ali je toliko praktična i mogu da je savijem i da je stavim u torbu, ovu drugu, zato što, kao što sam rekla, znači nije dozvoljeno da, na primjer, nosim ove dve torbe u avion, znači ova torba mora biti u ovoj torbi, dakle samo jedna torba. Tako da, eto, sad ću to da spakujem. Evo, spakovala sam i kozmetiku. Znači, sve sam lepo stavila u ovu zip kesicu. Pastu za zube ima 75 ml. Tako da ona isto može. Znači, sve do 100 ml možete da nosite, s tim da morate da spakujete u ove zip kesice. Tako da ja sam sve to spakovala. Spakovala sam i svoju dnevnu kremu koja ima 50 ml, tako da to je sve ok. Ja sam bukvalno u šoku koliko ja mesta imam još preostalog, a spakovala sam sve što sam želela da spakujem, tako da sad ću da spakujem još nešto, jer bože moj, neće mi sigurno ostati prazno. Da, ovo je trakica koju koristim kad skidam šminku, nju obavezno nosim svuda. Odlučila sam da ipak spakujem i peglu za kosu. Iako na ovako kratkim putovanjima ne perem kosu i ne peglam se, neću ići ovakva. Idem bukvalno za pola sata da se isfeniram tačno pred put, tako da do ponedeljka će mi izdržati kosa, ali isfenirat ću se naravno, tako da ipak ću poneti peglu da bih mogla da je uvijem, možda u nedelju, pa da jedan dan imam i malo talase. Tako da, eto, pošto ima mesta, nosimo i peglu. Dakle, nosimo peglu i nosimo malu četkicu. Stavila sam i selfie štap, kao i sat, koji će da mi se slaže uz one plave espadrile, ako se tako zovu. I ovo su moje omiljene naočare koje svuda nosim. Tako da, eto, privodimo kraju. Ovdje ima još prilično mesta, tako da sam super zadovoljna. Ljudi, ja sam spakovana. Ne znam da li možete proceniti koja je dimenzija torbe, ali nije velika. Ponosna sam na sebe. Sve sam uspjela da stavim i čak sam je lako i zakopčala. Stvari za put spremne. To je to. Idem da se isfeniram i letimo. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Ja odoh u Budimpeštu. Stvari spakovane, idem da se isfeniram, da se istuširam i oblačim se i idem. Na Instagramu neću sad puno objavljivati storija i toga iz Budimpešte, pošto će biti jedan video samo o tome, bit će vlog ovdje na YouTube kanalu. Pokušat ću da bude što zanimljivije i nadam se da će vam biti i koristan. I eto ga, to je to. Pozdravljam vas, odoh da završam još šta mi je ostalo, jer za neka
3 sata sam u avionu. Ćao!